Ovih dana navršava se 7 godina od velike poplave koja je 2014. godine, pored ostalih, poplavila i građane Ljubičkeje i Sajmišta. Činjenica da se sve zamalo ponovilo već 2016. a zatim i prošle 2020. godine, nedvosmisleno potvrđuje da ovom području velike vode i dalje prete. Simbolično, u 5 do 12 članovi udruženja poplavljeni 1965. i 2014. još jednom su se okupili na keju kod kamena temeljca buduće crpne stanice. Gradskim budžetom i za ovu godinu planirana su sredstva za izradu projekta crpne stanice na Ljubičkeju, tog jedinog i trajnog rešenja za miran san građana na čitavoj levoj obali Morave, odnosno preduslova za ubrzani infrastrukturni, urbani i celokupni razvoj ovog dela našeg grada. Zacevljenje kanala je takođe obećano kao opcija u kojoj bi grad trebalo dobije jedan zeleni park, jednu oazu koju će, da kažem, na Ljubičkeju imati prostor za rekreaciju, za starije ljude, za mlade, da se jednostavno osjećaju prijatno. Mi očekujemo i dalje da će se to desiti, međutim nije nam jasno zbog čega već 2 godine se novac opredeljuje za projekat crpne stanice, a ona se ne radi. S obzirom da je krajem februara meseca počela rekonstrukcija i modernizacija sistema za navodnjavanje Čačak-Parmenac, gde je za radove opredeljeno 5,7 miliona evra, na pitanje novinara da li očekuju da će se poplave time u buduće sprečiti, Sretenović odgovara. Ono što i mi imamo kao informaciju da projekat koji su oni ovde, da kažem, najavili da će biti urađen u naredne 2 godine košta 5,7 miliona eura, međutim problem je u tome što oni rade deo kanala koji nas uopšte ne ugrožava. Znači odavde ka Parmencu deo kanala nas nikad nije ugrožavao. Glavna problem je ova rečica Moravac i deo kanala koji kreće odavde kroz Ljubičkej, jer voda iz Moravca koji kada nabuja, a ne može da uđe u Moravu, prelazi sve kod nas i plavi nas. Tako da kažem, nadamo se i dalje i mislimo da će se to kad tad rešiti, ali bi voleli što iz razloga što je ipak naša bezbednost ovde ugrožena. Ovom prilikom udruženju je uručena donacija jednog Čačanina koji se iz Amerike vratio u svoj rodni grad, čamac koji će biti od ogromne pomoći za lakšu evakuaciju poplavljenih građana ukoliko se ponovo, kažu, nađu u situaciji kao 2014. godine, sve dok se spasonosna crpna stanica ne izgradi. Meni se desilo 2 generacije. Čekali su do zadnjeg momenta da bi izašli iz te vode. I znam za druge ljude, 65. Brković, koji je imao stolarsku radionicu, on je bio, a to su mi ljudi pričali koji su bili prisutni, on je bio na krovu svoje radnje i čekao do samog kraja, ali onda je voda bila visoka, ja mislim, oko 3 nešto metra, u Ciglarskoj ulici normalno. I šta mislite, da li će da bude izgrađena crpna stanica? Pa voleo bih, mislim, to, ja bih voleo, ja mislim da će, da će grada podrži. I posebno ovi ljudi koji su bili tu i ko se sećaju svega, mislim svih dešavanja zadnjih par godina i nekih 50. godine, vremena 65. Rekonstrukcijom i modernizacijom sistema za navodnjavanje Čačak-Parmenac planirana je ugradnja 175 hidranata kao 11 cevovoda, od kojih su 3 već završena. Planirane su 4 crpne stanice na kanalu za potrebe distribucije vode od kanala kroz distributivnu mrežu do korisnika sistema.